online kladionica victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav simpatijucima Triangla, nalazimo se u Beogradskoj štabkaveni gde završujem Brave 69. Sa mnom je pobednik, ako se ne varam, trećeg meča večeri, Patrik Čelić. Patriče, čestitam na velikoj, možda čak, pa ne možda čak, nego sigurno, najveći pobjed u tvojoj karijeri. Pa je, sigurno najveća pobjeda. Pa evo, hvala ti, bilo je baš dobro, kao što sam je očekivao, tako da, eto, napravio sam svoje, sad idemo dalje, još jače. Gostujući teren, puna arena. Da. Ti i Terzić, onako, čekalo se dugo. Pa je, stvarno, mislim da je ovo najiščekivaniji meč bio realno za fanove, pogotovo u regiji, svi vole te derbije. Tako da, iskreno nisam imao nikakvog presinga, jer sam ja izgubio od Bojkovića, ono, u sred Zagreba, tako da, ono, znao sam šta je njemu, znao sam šta mu prolazi kroz glavu, meni je bilo, ja sam išao samo po svoje, ono, tako sam i odradio, jer sve je prošlo super. Vrhunski nastup si imao večeras, kontrola, snažan ground and pound, baš je onako, i vidi se i veliki napredak od tebe. Pa je, pa, što ljudi ne shvaćaju, ono, meni je trebalo samo da se štelam. Ono, treba mi još iskustvo, stvarno ono, želim raditi na tome da budem što kompletniji, što bolji borac. Mislim da pokazujem iz meča u meč da kako bit će sve atraktivnije, bit će sve bolje, samo to je proces, ono, realno, klinac sam još, tako da, eto, nadam se da ću zabavljati publiku što dugo. A šta kažeš na atmosferu u areni? Ovo je nešto. Ovo je nešto prebrutalo. Stvarno, nije nešto publika ni bila nešto ono protiv mene i to, ali vidjeti tako ono veliku arenu prepunu, to je stvarno. Čak si dobio veliki aplauz nakon meča. Da, svaka čast, to je ono, osjećao sam se svjetska razina, nemam šta reći, ono što sam sanjao kao klinac, to mi se ostvarilo, evo, baš mi je bila čast nastupati ovdje. Prvi meč u Brave-u, da li te interesuje Brave kao promocija, da li ćemo ti tu gledati i dalje? Pa da, kako, sviđa mi se organizacija, jako ovo sad, pogotovo kad sam vidio iznutra kako sve funkcionira, dobio sam već neke sad ponude, sad tako da vidjet ćemo polako da se stvari malo smire, da sad ću vjerojatno odraditi neki boksački meč, pa ćemo vidjeti onda kasnije. Da li si očekivao da ćeš ovako, po znacima navoda, lako doći do pobjede? Mislim, nije bilo lako, ali eto, od samog starta dobro si odbranio rušenje, dobro pozit, to jest, Terzić te srušio, našao si se dobro, udarao si, nisi stajao, eto, izgradio si dobru poziciju. Da li si očekivao? Ja iskreno sam očekivao da će ovaj meč otići malo dalje od prve runde. Pa ne, ja sam se spremao na tri runde, to mi je, ono, išao sam rundu po rundu, znao sam da sam na gostujućem terenu da ću morat puno dominantniji biti, zato sam i ono, krenuo agresivniji odmah, jer 15 minuta prođe dugo, znam da on je kondicijski nešto slabiji od mene, pošto ono, ja sam imao zadnja dva meča u treću rundu i išao sam na to, ono, kako bude, ali otvorila mi se prilika, tu je, mislim, njegova najveća greška bila što je zapeko da je meni bila dobra pozicija da mogu udarati, mislim da on bio u knockdownu već na kad sam se ja ustao iz double lega, tako da, eto, nadam se da će se brzo oporaviti, da će se biti u redu. I mi također, nema šta, strašan ground and pound i nema šta, ovo ti je, mislim, meč karijere koji si pružio. Pa, zasigurno, pa je i ozbiljan protivnik i mislim da sam se pokazao, ono, mislim da ono što pričam, da stvarno to ću napraviti, tako da polako, samo treba vremena da se... Ovo je bio neki dokaz i prelaz iz dečaka u čovekat. Svima si dokazao da nisi tu neki mali Patrik Čelić, neki klinac koji se tu da, po znacima navoda, gura po regionalnoj strani, već da si i tekako kvalitetan borac, ne podležeš pritisku i da si spreman ono, za najbolje. E, pa upravo tako. Pa znam da svi su ono mislili, ja borim se kod tate organizaciji, gura ga se vamo tamo, mislim da to samo pusta priča, mene ne zanima pod čim sam vodstvom i šta je ja, pogotovo volim izazove, kogod me zna osobno, zna to dobro, a volim kad sam outsider i volim dokazati svima suprotno, tako da ovo je M svjetska scena, M je Brave oduševljen sa mnom, tako da sigurno ćemo nastaviti suradnju. Poslednje pitanje, koliko je promjena tima pred meč karijere uticalo na tebe psihički, tehničko, taktički? Pa mislim, nije promjena tima, već zadnja dva meča se ja spremam sa istim dečkima, samo smo mi sada ono razriješili neke stvari. Mislim da je najviše to zajedništvo i atmosfera koju imamo i to koliko vjerujemo jedni drugima, mislim da je to ključ svega, jer kad imaš ljude koji vjeruju u tebe i ti vjeruješ u njih, a stoje ti iza leđa, to puno znači, tako da mislim da smo sve što smo pripremali, to sam odradio samo brže nego što smo planirali, to je to.
to je to. Hvala ti puno na intervju, čestim na pobedu, čestim ti na pobedi i nadam se da se lepo provodite u Beogradu, da će nam doći opet i vidimo se jako brzo, nadamo se. Svakako, vidimo se. Hvala puno svima koji ste pratili ovaj intervju, hvala beogradskoj publici koja je došla u Štab Karenu da podrži ovaj MMA spektakl. Hvala vam od srca, mi se vidimo na nekom od narednih događaja. Sportski pozdrav.